kakve imaju ovde WC? Pozdrav, ja sam Zevin i evo kako je izgledao moj vikend u Bratislavi. Ujutru sam prefarbala moj outfit za nastup i krenula na put. Kad smo došli, trčali smo na festival i ne bi bio dan savršen bez McDonald'sa. Drugi dan me je čekao nastup, ali sam čitav dan imala vreme da haram po gradu. I naišla sam na totalno random WC. Jedan ima disko njemu, drugi WC je tamo gore sa pogledom na Bratislavu, toliko random, ali bi svaki dan pišala sa pogledom. I vreme je bilo za nastup. Realno sam se baš umorila, bilo je prelepo, ali vikendu nije bio još kraj jer sam u 2 ujutru trčala u Ljubljanu na snimanje i završila dan sa mojim novim rizlama.